Ove godine budžet Gradskog fonda za poljoprivredu je 58 miliona dinara. Od toga 55,2 miliona dinara namenjeno je subvencijama. Počeću redom od najvećih investicija, to su subvencije koje se odnose na uvećanje fizičke imovine poljoprivrednih gazdinstava. Te subvencije ukupno iznose 42,2 miliona dinara i kupovina poljoprivredne mehanizacije, kupovina kvalitetnih priplodnih grla, sadnog materijala, opreme za navodnjavanje, kupovina opreme za pčelarstvo, za povrtarstvo i tako dalje, sufinansiraće se sa 50% maksimalno do 800.000 dinara po jednom registrovanom poljoprivrednom gazdinstvu. Sledeća mera je upravljanje rizicima ili sufinansiranje osiguranja. Ove godine smo odvojili za ovu meru ukupno 4,5 miliona dinara i moram da kažem da će subvencija ovoj godini biti niža nego prošle godine. Prošle godine smo sufinansirali sa 60%, ove godine ćemo sufinansirati sa 40%, jer je to i preporuka Ministarstva poljoprivrede da svi zajedno učestvujemo u riziku. Za subvencije za veštačko osemenjavanje krava izdvojeno je 3,5 miliona dinara, a iznos subvencije po osemenjenom grlu je 2000 dinara, duplo više nego prošle godine, kaže Popović. Rok i datumi za podnošenje prijava za sufinansiranje veštačkog osemenjavanja, znači sva ona osemenjavanja koje su bila od 1. novembra 2018. godine do 30. aprila 2019. godine, raspisat ćemo javni poziv i koji će važiti od 1. maja do 20. maja će proizvođači moći da donose potrebnu dokumentaciju i isplata subvencija će početi od 1. juna. Dalje, sufinansiranje kredita. Za ovu meru smo odvojili 1,5 miliona dinara. Za sada su se javile dve banke, OTP banka i Komercijalna banka. Očekujemo da se javi još neka od banaka i uslovi će biti kao u prethodnim godinama. Odvojili smo i 3,5 miliona dinara za kupovinu opreme za preradu mleka i mesa na gazdinstvima poljoprivrednih proizvođača. Ovo posebno želim da istaknem jer mi u ovoj godini planiramo da završimo zaštitu geografskog porekla pirotske peglane kobasice i dobar deo sredstava je odvojen za opremanje malih radionica gde će se proizvoditi pirotska peglana kobasica. Za organizaciju poseta sajmovima, stručnu ekskurziju i edukaciju poljoprivrednika predviđeno je 2,8 miliona dinara. Novina je, kaže Popović, što će se subvencije isplaćivati bez PDV-a i dodaje da je potrebna potvrda da su izmirene poreske obaveze prema gradu. Potrebna dokumentacija može se preuzeti u gradskom uslužnom centru.